Za ovo izletište kažu da je jedno od najlepših u Srbiji. Ja sam Jovana, iza kamere je Ivan, a vi gledate još jednu epizodu iz serijala Obiđi Srbiju sa Jovanom. Danas vas vodim da vidite izletište i vrelo Grze. Pre nego što dođete do izvora reke Grze ili ti Vrela, nailazite na dva jezerca. Do prvog možete doći kolima kao što smo i mi to učinili, ali smo naravno morali da stanemo i da uživamo u ovoj lepoti. Ja sam se malo muvala na tamo na ovamo i videla sam da ispod ovog jezerceta ima jedan prelepi vodopad i da može da se siđe i naravno sam sišla da vidim kako to izgleda i iz tog ugla i verujte mi da je predivno. Pravi uvid u to koliko je ovo jezerce preslatko se stiče tek iz vazduha, zato što sa zemlje nemate taj osjećaj, svakako da je lepo videti, ali tek kad sam videla snimke iz drona, ja sam uvidela pravu i istinsku lepotu ovog prvog jezerceta, a mi nastavljamo ka drugom do kojeg ćemo morati da idemo pešaka. Izvor reke Grze ili ti Vrelo se nalazi na 18 km od Paraćin i čim se odvojite onaj glavni put, onda bukvalno sve vreme idete pored reku koja je predivna. Znači Grza, ne znam kako je na Vrelo, ali ovde usput je stvarno milina i uživanje i pored put ima svuda kućice, znači ovo je vikend naselje i ja stvarno zavidim ljudima koji imaju tako neko parče raja pored jedne vrlo čiste reke i ja čekamo da idemo da vidimo i Vrelo. Ostavili smo kola ovde negde gde su i drugi ljudi ostavili i dalje idemo pešaka i naravno stekla sam odmah novi drugari i naravno opet nemamo ništa u kola za njih, sve smo pojeli, znači katastrofa. Na kraju će i kučići počnemo da jedemo. Šalim se, nećemo, volimo životinje, ali ne u tom smislu. Prasići do duše da, tako je da savjetujem svim prasićima koji gledaju ovaj video da vam ne prilaze ovako kao kučići. Ivan kaže da od mesta gde smo ostavili auto do izvora reke Grze ili ti do Vrela, znači Vrelo i izvor vam je isto, samo nekako Vrelo po onakoj eminentno zvuči, da bude po na nivou, zato je verovatno daju takva imena. Šalim se, Vrelo, stara reč bre. Ima oko 300 metra, to sam htjela da kažem, pa odem u drugom pravcu. Pešaka se ide, evo Ivan pokazuje 200, ja mislim da su 300, nije bitno, ima od 200 do 300 metra, ako ima 305 da se žalite na Ivana. Videli ste donje jezerce, kad smo stali s kola da vam snimim.
ja sam snimila i ovo je to Gornje jezerce, a mi nastavljamo dalje do izvora da vidimo odakle potiče reka Grza. S obzirom da je leto i da su bile velike temperature, apsolutno nije čudno što vrelo Grze nema mnogo vode, to je skoro da nema uopšte. Iz stenu bi trebala da izvire i da šiklja voda, da kulja svuda ovde, ali nažalost ništa od toga. Za tako nešto morate da dođete u proleće kad počnu da se tope snegovi, znači može i malo posle zimu. Ja verujem da tad ovo izgleda mnogo impresivnije. Sad je onako okej, ali nema voda. To je isto kao kad odete na vodopad, a voda nema. Da li ću piti vode sa izvora reke Grze? Apsolutno da. Eno onda je izvire, ne znam koliko se vidi na kameru. Ladna, odlična. Inače, temperatura ove vode je samo 6 stepeni. Da li bi se kupala ovde bez problema? Znate vi mene, ne libim se ladne vode. Mislila sam da prećutim, ali vi znate da to kod mene ne traje dugo, to je ćutanje. Ja stvarno moram da vam se požalim na ono što se dešava ovde. Ne zato što nema voda. Kad smo došli, apsolutno table 0. Ajde, će se snađemo, nije stara planina pa se gubimo po šumu. Onda smo došli do ovde i ja sam mislila da je ispod onu stenu izvor reke Grze, međutim, ja sad nisam sigurna. Jer smo išli na neku tablu ovde, kao što možda vidite. Izvor ispod bukve, ima neki vidikovci, tabla je u vrlo lepom stanju, sve se vidi i nema koliko je daleko to. I da li je to i da li je ono gore ono. Tako da ne znam u čiju nadležnost je ovo sve, pod čiju turističku organizaciju spada, ali bruka i sramota, to ću da vam kažem. Najlepše izletište u Srbiji možda, mislim, stvarno ne razumem vas ljudi. Znači, prelepa priroda i generalno jeste čisto ovde, čisti se, do unuka piju, preka piju je katastrofa. Ali eto, teško je da se načukaju 3 table. Umorirao sam se na to što smo krenuli na gore, po ovi putokazi izbledeli, i onda je išao neki dečko koji je krenuo na gore, baš, i kaže, došao je do neki put za Vidikovac, neka pećina, ali kaže da voda bukvalno tu negde prestaje. Znači, vode više nema, verovatno ili ponire ili nešto. Tako da ja ostajem pri tome da reka Grza ide vrelo kod onu stenu i kod onu, da kažem, ikonu na stenu. Ostajem pri tome, ako sam ja vas izlagala, to je zato što turistička organizacija koja vodi ovo ne radi dobro svoj posao, ne radi ga nikako. I ovaj izvor kod bukve što se vidi jednu novu tablu, Ivan pretpostavlja da je toj
Ova je bukva, a može i sledeća. Ima neki znak koji je trugao. Radovi na putu, nemam pojma. Sve u svemu vrlo je lepo, ali je zbunjujuće i to je to. Ono što sam htjela da vam kažem još malo pre nego sam se izdrevirala jeste da reka Grza izvire u podnožju planine Južni Kučaj i da je dugačka svega 23 km. Ja se stvarno izvinjavam na svojoj neprofesionalnosti, ali takva sam kad se iznerviram. To je bilo to, moj dragi narode. Vidjeli ste, pa dobro, niste baš vidjeli izvor reke Grze, ali nisam ja kriva, zato što ne mogu ja utičem na vodu kad će presuši, kad neće. Ja kad bi to mogla da radim, pa svi bi imali vodu. Voda je izvor života. Pozdravljam vas sa gornjeg jezera reke Grze i kao što ste i mogli da vidite, ova jezerca imaju kristalno plavo zelenkastu boju i baš onako lepo izgleda i ovdje je uglavnom mir i tišina kad nema mnogo ljudi. Mi smo pogodili neki autobus, ali smo se lepo isčaskali s decom, tako da može to da se desi. U svakom slučaju, prirodu treba svi da vide, osete i dožive. Zapratite me, lajkujte ovaj video, komentarišite, šerujte i budite mi dobri i zdravi do sljedeće avanture. Ćao!